školjka. Šta ti više voliš, seckani koral ili načos sa ostrigama? Jel želite nešto da naručite? Kakve su kolutevi od školjki? Nikakvi. Šta želite? Kako ocenjuješ pržene? Gospodine, da skratimo priču. Mrzim sve što je u jelovniku, a sad šta želite? Probajte seckani koral. Probat ću seckani koral. $1. Šta se događa? Nešto glupava, uveren sam. Rekao sam. Šta je sa gospodinom Krabom? Ništa, momče. Znaš li šta je ovo? Nešto glupava, uveren sam. Ovo je milioniti deo od $1.000.000. Životni cilj svake krabe da zaradi $1.000.000. A ja ga sada imam. Čestitam, gospodina. Upravo ste mi dali milioniti deo od $1.000.000. Sjajno. Šta sam osvojio? Ništa. A sad odlazi. Molim? Izlazi! Izlazite svi! Izlazite svi! Milioniti deo od $1.000.000. Gospodine Krabo, čestitam. Čestitete sebi, momci! Kapetan nije ništa bez svoje lojalne posade. Ovakva posada se pojavi jednom u životu. Kao nagrada što ste mi pomogli da zaradim milioniti deo od $1.000.000, povišću vas na putovanje. Putovanje! Gospodine Krabo, ne mogu da verujem. Gde idemo, u otmenu banju? Ne. Na ostrvo uživanja? Pokušaj ponovo. U Starinsko Koralovo. Bolje toga. Lov na školjke. Ovo je nagrada za onaj težak rad. Lovimo smrdljive školjke u smrdljivom starom čamcu u Štrokovoj laguni i ovo nazivate nagradom. O, daj, Lignjoslave. 3 momka na moru, bez ikakvih obaveza, osim da zabacu udice, ulove nekoliko školjki i vrate ih nazad u vodu. Zar to nije zabavno? Ne. Kad samo pomislim da sam mogao da nosim periku. Lignjoslave, da se pomerim onama da bi mogao da me gledaš. Pomeri se tamo da mogu da te ignorišem. U redu. Ej, pazi gde vitlaš tim sunđerom. Pazi gde vitlaš.